Mora da je tu Dex Rock, bre, pa ću počet da pokažem onom Darku Mikalu, što nisu verovali da je tu Dex Rock. 100% ovde, 1000000% ovde. Ovo ne smijem da uzmem. Ovo Dex Rock! Albio, bre, šta me bre tu tripuješ za Dex Rock, bre? Čerišev, Fej Kulibali, Andratovi Koman, Ludi Zboke, Soler, Insigne, Boteng, Mandžukić i opet ova Crnčuga smrljiva. Nema Dex Rocka, nema Dex Rocka, znači... Komšija, si mi vidio Dex Rocka? Da. Ide mami da odnesem ručak. Vraćam se za pola sata. Da si počistio ovaj lom što si napravio. Kad se vratim, hoću da bude sve cakum pakum. I nemoj da lupaš da mi se posle žali da mi dolaze na vrata što se dereš. Kad se nisam usro... Ja mislio da ću dobijem batine, brate, 100%. Nisam i dobio još od onaj put za slavu kad sam bio kod onog rođaka se seo. Kako sad zvoni? Svaki slučaj. Evo, evo! Ćap, ćap. Sličice. Kako bi sličice? Sličice! A, donosi. Čekaj da najde. Koga imaš? Opa, De Bruyne. Hoćeš... Čekaj. Hoćeš za Kediru? Može. Kedira, jednako imam dve Kedire, eto super. Vidi Nikola, juče sam izvukao iz kesice Dex Rocka, jel poznaš još nekoga koji izvukao Dex Rock ili bilo kog youtubera drugog? Šta se čudiš ko da si vidio Goluminu Grujičić? Bra. Ajde Lazar, ne zanosi se time ko previše sanja, njemu je pišica sve manje. Ju bože, dete bože, bože me sačuvaj kako glupa fora. Fora je dobra, samo si ti glup da bi je shvatio. Idem ja kući da učim matematiku, a ti nemoj više da se izmutavaš. Dosta više zajebavanja, uzet ću od tate pare, kupit ću 10 kesica FIFA 365, ujedno i mora da bude, znači... 100 dinara. Za 100 dinara ne mogu da kupim ni hot dog. Sorry, mogu da kupim hot dog, mislim da košta 90, dodavni sam ja. Mogu sutra kupi hot dog. Čekaj, može panda poje moje pare. Padi velika rupa, a ne može da se izvuče ništa. Dosta više zajebavanja, vreme da polupam smrdljivo prase. Ćale, šta ćeš ti tu bre, uplaši me. Znojeve mi na ogine mogu lepo da navučem trape. Još nisi otišao. A nisam otišao. Šta radiš bre sa tim čekićem, crno dete? Pa igli smo nas od... Bre, ćelo, ovo je stvarno najglupija stvar koju si ikad rekao. Nisam stvarno očekivao to od tebe da kažeš. Šta nisi očekivao? 100, 105, 125, 145, 155. A šta će ti te pare, ćeš opet da voziš Minu Grujičić u bioskop, a? Ćuti, bar sam se dobro probao. A i ona sam dobro probao. Ne, ja znam šta će sada bude. A ćeš da tražiš od Ćala te pare. A Ćala neće da bude glup i neće da ti da pare. Neću bre da tražim od Ćala te pare, aj to je za malu decu. Lepo. Ajde ja sad idem. Nego, imaš neke pare? E, naravno imam pare. Budi miran, uči matematiku. Vraćam se do 7.
Posle im utakmice da se gledaju. Da učiš da budeš vredan, inače nećeš da gledaš ništa. Šta ću sad? E! Trebaju mi pare za užinu! Leva fioka dole! Rekao sad dole. A nema, zajedno, čekamo žalost. Aua, me zajbo. Natakne ga na tri drške od metle. Čekaj, možda mislim na fioke, znači, dole levo, ta fioka možda. Znam ja gdje on drži pare. Idi bre, uplaši me. Nisam znao da nešto može da bude ružnije od mog ćaleta. To jeste moj ćalet, samo kad je bio mali. Dobro, Ivana Karić. Pa da, on ima onog sina Bogdana. Trebam da ga nekad pozovem na snimanje. Ček, mogu. Ne, treba nas uzbili, znači ovdje sam da nađem pare. Što je ova dobra pička? Ivana. Nije čuo što sam htjela te zvali Smuvo. U osnovnoj. Pa ja sam umistio ćaletove slike iz osnovne. Ali evo su 10 dinara. Znao sam da ih tu krije. Koga šišo? Pa frizera ga šišo. Mimi. Aaaa, ga je lošo šišo bre. Pa vidi ga. A vidi ga kako je loro. Je mu neko rekao da treba da menja frizera? A to da li ti neko rekao da ne treba da se šišaš kod joce nego kod Mikija? Samo pajte će šišu kod joce. Au bre, što me nerviraju ta deca, stvarno. Kako su nevaspitani. Čemu je problem, Vazdare? Još nisam otišao, gledam te, šta se dereš? Na koga se dereš? Pričaš sam sa sobom, a? Ako ti trebaju pare, evo ti pare. A dobro, 10 dinara. 10 dinara! Pa meni treba 10 dinara! Daj ovo! Daj čao! Ne znam šta je ovom Lazaru, ponaša se ko da se zaljubi u Minju Grujičić. Bogdan rekao da trebam da ga se čekam iz škole da mi vrati loptu. Kad mi uzao za vikend, ono, kad mi igrali. Dobro, ajde mogu da ga se čekam, ne žuri mi se toliko. I onako mi ćali ide u grad, tako da me boli u ovo. Ajde bre, kad će više Boban da donese ovu loptu? Treba da kupi sličicu. E, kad su već kod sličica, da vidim koliko tačno ima par. Sedemo par. 10, 110. 130, 140, 150, 170 i čekaj imamo ovdje sitniš. Čekaj sitniš, 175. Čekaj bre, gdje mi je sitniš? Da li nemam čoveče 100? Čekaj, 10, 20, 30, 50, 150, 175. Da li nemam 5 dinara? Da, jer sad je glupo da kupi samo 2 kesice. Znači, možda će Boban da im pozajmi kad dođe. Da, to je najbolje učiniti. Da, valjda 5 dinara Boban. Čekaj, neko dolazi s vasa, dvije nikad dolazi. Sportsko rukometno udruženje se ne vjeruje, to sam vidio. Da se to učlani, nije to. Šao, planinarski sportski klub, čekaj.